Ja sam Sandra Petrović, profesionalni trader više od 15 godina. Posebno što je mene u celokupnom mom iskustvu, na kraju sam shvatila da sve kreće iz našeg uma i upravo moja prezentacija govori o tome da je um iznad tržišta i... hvala. Svi u sebi imamo nesvesno tog kockara koga možda nekad i ne prepoznamo i trenutak kada prestaje kockanje i počinje trading. Ovo samo kliknem. Izvinjavam se, ja nisam. Zdenko, izvini, molim te. Hoće da se ja pobacim. Da. Ti reci kada ili ćeš samo. Super, okej. Ovako, da, izvinjavam se. Biti normalan ili ne, znači ljudski um ne može da shvati celokupnu sliku svemira, a ujedno i naš um, to jest mozak, to je svemir u malom. U većinu vremena u toku dana mi se zapravo bavimo, imamo posla sa svojom podsvešću, bilo da smo toga svesni ili ne. I većina obrazaca je pohranjena. Izvinjavam se. Da. Sad, berza nije za normalne ljude. Zašto je ta izjava? Većina ljudi na berzi jesu normalni ljudi, međutim, ti normalni ne zarađuju pare. Zamislite jednog lekara ili pilota, oni u svom poslu da bi bili uspešni, 99,9% vremena treba da su u pravu i da nemaju gubitke. I sad čovek kada dođe sa takvim mindsetom na berzu, znači želi da je u pravu i ne želi ništa da gubi. Tu je sad sledeći slajd. Može, Zdenko, izvini, molim te. Hvala. Sada, upravo na berzi da bismo pobedili treba da radimo suprotno od onoga što radi 90% ljudi. Pripremimo se, zamislimo samuraja koji su smatrani za vrlo opasne i maltene nepobedive protivnike i razlika je što su se oni posebno spremali za svaku bitku. Pored toga što su bili jako disciplinovani i vešti, oni su se i mentalno pripremali za bitku, spremni da umru u svakoj bitki, unapred, pripremljeni na to i kada uđu u borbu oni nemaju šta da izgube. Sad, taj obrnuti mentalitet koji nam pomaže da budemo pobednici na berzi jeste upravo to. Ulazimo u trade sa pretpostavkom da smo u krivu dok se ne dokaže suprotno. Zatim, očekujem da će mi biti neprijatno. Ljudskom umu je urođeno da izbegava bol i da traži zadovoljstvo. Mi treba da uradimo suprotno svojoj ljudskosti i da se pripremimo na ovaj drugi ishod. Zatim, treći jako bitan element je da na poziciju dodajemo samo kada smo u pravu, što je isto većina ljudi ne radi i nikada ne dodajem kada sam u krivu. Zdenko, može sad. Hvala. Sada, kada se suočimo sa gubicima, to su obično neki prelomni trenuci u životu svakog tradera i kada bol postane nepodnošljiv, mi tada shvatimo da nešto moramo da preduzmemo. Znači imamo opciju, nalazimo se na raskrsnici, da li ćemo se menjati ili ne. Sada, zamolila bih Zdenka za drugi, da, hvala. Na toj raskrsnici, kada se pitamo, zapravo mi nismo ni svesni šta u nama dominira, kakav mindset tada imamo. Imamo dve vrste mindseta, fixed mindset i growth mindset. Kada nam dominira naš fixed mindset, mi se čvrsto držimo naših stavova,
uverenja unapred kreiranih obrazaca ponašanja. Ne želimo da ništa menjamo, da sve ostane tako. Očekujemo da se tržište promeni, da bude milostivo prema nama ili nekako drugačije. I uglavnom tada u nama imamo kockara koji dominira, iako toga često nismo svesni. Zatim pravimo loše gubitke. Sad, šta su loši gubici? Mislim, svaki gubitak je u prirodi loš, ali postaje baš jako loši gubici koji nisu unapred prihvaćeni, nismo ih planirali i kada pustimo se oni razviju nekontrolisano. U growth mindsetu mi smo osoba koja je open-minded, spremna da se menja i takva osoba unapred planira svoj gubitak da ga pretvori u dobri gubitak, mislim gubitak koji je samo trošak biznisa, a ovaj prvi gubitak je greška. Sad. Tog kockara svi imamo u sebi. Mi nekad nismo svesni toga, ne prepoznajemo ga. Međutim, verujem da će se mnogi od vas, bez obzira koliko se dugo bavite ovim poslom i koliko ste profesionalni, prepoznati neke od ovih osobina. Ovako, kockar ima iluziju kontrole, znači veruje da kontroliše rezultat koji je potpuno van njegovog uticaja i zanemaruje proces koji ga dovodi uopšte do takvog ishoda. Zatim, efekat near miss i gut close osjećaj, to je jako čest kockarski sindrom. Near miss, znači nešto se za malo desilo, ali se ipak nije realizovalo. I takav osjećaj u kockarskom svetu nas tera da mi igramo dalje, da igramo još i to nas vodi u tradingu vrlo često u overtrading. Sad, analiza paralize. Pogubili smo pare, doživjeli smo gubitke, loše, dobre, kakve, uglavnom loše. Šta tada radimo? Kockar radi sebi analizu paralize. Znači, kreće da dodaje još indikatora, dodaje nove, gleda druge čartove, gleda druga tržišta, sve to i upravo time on ništa novo ne uči, ne bavi se svojim uzrokom koji ga je doveo do tih ishoda. Sad, ne znam da li ste ikada iskusili revenge trading, kada ste ušli u tržište, pokupio vas je stop loss i onda ste shvatili tržište vam nešto duguje i krećete iz početka, onako nasumično, bez nekog plana i programa. Sad, taj kockar u nama, kada zanemarimo naš mentalni trošak, koji nije samo finansijske prirode, taj kockar u nama troši nam, sa svakim lošim trejdom, neplaniranim ulaskom, kada se ponašamo potpuno emotivno, mi trošimo i svoj mentalni kapacitet i kapital. Sad, kockar u nama, kockar trader, on želi sve brzo i odmah i ne razmišlja dugoročno kakve su to posljedice i šta će nam to doneti dugoročno. Zatim, kada smo fokusirani samo na profit ili gubitak i analiziramo to, šta mi tu, kakav zaključak donosimo, odatle mi ništa ne naučimo, zato što možemo imati pogrešan trade koji je nama doneo profit i možemo imati ispravan trade u kom smo izgubili. Odakle učite? Ne učimo iz tog krajnjeg ishoda, nego iz naših postupaka šta smo mi pre toga radili. Tako da, sad, kockar u nama kada je živ, tada emotivno donosimo odluke bez uključivanja racionalnog uma. Zatim strah i pohlepa nas isto uteraju u trejdove i zatim kada nemamo plan i strategiju i dobijemo osjećaj, osjetili smo da će to biti dobar trade, tada isto taj kockar u nama
I ovo sve sad što smo izneli, to je sve na našem podsvesnom i mi da bismo to prepoznali, prepoznamo neke od ovih stavki i treba da ga iznesemo gore na svesni nivo da bismo mogli nešto da radimo sa tim. Sad, ovde sam ja pokazala mog kockara u meni koji je i dan danas živ, pojavi se, znači nikad mi to ne rešimo se 100% svih tih loših uticaja. Sad, ja sam ušla, ovo je soybean meal, moje omiljeno tržište koje se raspada, ali ja sam i dalje tu, nešto pokušavam. Ja sam ušla ovde u ovom kao balansu, pošto ne bi to sad moj razlog za ulazak, ali sam isplanirala, ušla sam ovde i ja sam očekivala, ovo je za Boga falling wedge, pretpostavljala sam, to će da se probije na gore i bila sam, sklonila sam stop-loss kao ne treba mi, mislim, to će sigurno ići gore, međutim to nije otišlo gore, to je otišlo dole, ja sam tu izgubila pare silne. Tako da, eto, taj kockar je bio meni, ja to pričam drugima, treba i sebi da kažem svaki dan, da održim prezentaciju. Sad, u slučaju da mi ne osvestimo svoje podsvesno i koji obrasci kod nas dominiraju i da ne prepoznamo tog kockara, da je on preuzeo kontrolu, sa nama se dešava na kraju ovo na tržištu, tržište nas smrvi, odnosno ne smrvi nas tržište, mi sami sebe smrvimo, pošto sve te bitke se vode zapravo u nama i raj i pakao, sve to u nama samima, nije izvan nas. Da ne bi bilo sve crno, sad imamo ovu drugu stranu. Prisetimo se opet one raskrsnice gde čovek pogubio je sve i ima još malo nade da se nešto promeni, ali mora da promeni šta? Samog sebe. Sad, ako smo odlučili da se menjamo, ispričat ću vam jednu priču o Danielu Diderot, francuskom filozofu, koji je upao u finansijske probleme. Iako je bio uspešan filozof, nije bio baš dobar sa finansijama. I ruska carica Katarina Velika, da ga spasi, otkupi njegovu celu biblioteku i angažuje njega kao ličnog bibliotekara. Pošto je trebao da udaje ćerku, sada ima dovoljno sredstava za sve i kupio je sebi crveni plašt. Šta je taj crveni plašt izazvao kod njega? Stajao je ispred ogledala, odjednom fotelja mu se nije slagala sa tim prelepim novim crvenim plaštom, promenio je, sto se više nije slagao uz fotelju, promenio je, tepih, cipele, odeća, sve. U roku od 10 dana cijela soba je bila promenjena, on kompletan restilizovan i jedna promena koja je bila koja je bila nadređena u odnosu na njegov dotadašnji koncept je izazvala niz drugih promena. Sad, kakve to veze ima sa tradingom? Mi sebi možemo takav pozitivan Diderot efekat da izazovemo tako što ćemo uvesti jednu korisnu promenu, na primjer ustajemo rano ujutru, odvežbamo, pazimo šta jedemo, taj dan ćemo se vjerojatno drugčije i obući nego što smo se oblačili prethodni dan, ceo mindset će nam se promeniti i trading odluka će biti verovatno drugačija u odnosu na onaj haotični dan kada iskočimo kao iz tostera, nepripremljeni za dan, odmah kreću obaveze, mi se nismo pripremili mentalno i eto. Sad pričamo o procesu, znači krenuli smo putem promena. Hvala Zdenko. Sad, kako se promene, šta je najčešći mindfuck kod ljudi kada žele da se menjaju, je to žele da promene sve odjednom. Znači, katastrofa sam trader, ništa mi ne ide, želim da omršavim, ja sve želim odjednom, međutim, to nije moguće i obično ništa tad ne promene, pošto su stavili, gutaju slona odjednom, promene idu šnicla po šnicla. Sad, prvo što treba da uradimo, sve transformisanje,
počinje ljudi kao, ja Bože, dodaću novu zdravu naviku. Ne, znači prvo treba da uklonimo jednu štetnu staru naviku da bi napravili prostor za nove promjene. Kako to sad, kako to da najbolje prikažemo metaforički? Zamislite prostoriju punu starudije, nameštaj stari, sve je staro unutra i pretrpano. Vi ste kupili novu fotelju i donesete unutra. Kakav će biti efekat? Nikakav. Znači, bit će samo deo krša i loma koji je već unutra. Znači, prvo moramo da očistimo sve da bismo napravili prostor i mentalni za nove promjene i stvari. I nove korisne navike. Može sad. U tradingu često imamo, znate si za onu parolu kupi jeftino i prodaj skupo. Da. Sad, šta je jeftino i šta je skupo? To je najčešća zamka u tradingu. Tako ljudi ulaze u catching falling knife, zato što je zaboga, to je sad mnogo jeftinije u odnosu na juče kad je bilo skupo, ali to ne znači da je to ispravna strategija i da to može da nam donese profit. Sad, znači to je tada se ponašamo kao da smo u supermarketu, ušli smo po nešto da kupimo, meni se to dešava, i odjednom vidimo nešto je na akciji, na kraju se vratimo potrošili smo pare, nakupovali smo stvari koje nam nisu trebale, ali bile su kao jeftine. Sad, izvinjam se, Stenko, samo još malo, shopping trade-ova, to je isto bitno. Ljudi često, trader, ako ništa nije istradao, on smatra ništa ne radi, za Boga, on je dokon. I šta radi? Onda kreće da trada, da bi ispalo da on nešto radi. I reagujemo na svaki signal jer nešto je izgledalo dobro, a opet imamo tu potrebu da mi nešto radimo. Sad može dalje. FOMO, svi iz traderskog sveta, mislim da prvo nešto što nauče je zapravo fear of missing out i nauče i iskuse tibetanski monasi, budistički, oni su razvili jednu vrlo zanimljivu strategiju kako da se izbore sa fear of missing out. Oni prave peščane mandale, nekad i njih nekoliko odjednom. To pravljenje traje od par nedelja do mjesec dana. Za to vreme oni su potpuno fokusirani na taj proces. Međutim, kada završe pravljenje mandale, koja je umetničko delo, oni to ritualno pobrišu, unište mandalu. I sad to ne zvuči logično kada posmatramo sa strane. Međutim, šta su oni time demonstrirali? Oni su demonstrirali moć sadašnjeg trenutka. Dok su pravili mandalu, propuštali su sve, zapravo nisu propuštali jer su se svesno fokusirali na to pravljenje, uživali su tada. Kada je ta mandala gotova, taj trenutak je prošao, vreme je prošlo i oni to ritualno brišu kao simbol oslobađanja prostora mentalnog da mogu da se bave drugim stvarima. Što se tiče tradinga, fear of missing out je zapravo distrakcija i mi tada tragujemo nešto što očekujemo da se desi, što ne postoji. Kao moj trade sojabin Mila koji trebalo da ide gore, on nije otišao. A kada smo u sadašnjem trenutku, mi gledamo trenutno dešavanje na berzi i šta price action radi i govori. Sad, dobro, možemo sad dalje, hvala. Sad, jedan good loss. Ne znam da li je dobar trade, ali good loss je svakako. Znači, ovo je pšenica, wheat. Ušla sam na isto ovom balansu, stop loss je bio tu. Izašla sam sa nekim malim gubitkom, međutim, posle sam dobila priliku da odradim jedan trade. Evo ga ovde. Znači, prelazak iz faze 1 u fazu 2. Znači, tu je bio novi trade. Sad, znači, sve stvar konteksta, gde vam se pravi
tržišne faze, verovatno svi znate Weinsteinove. Znači, bitno je gde se faza malog time frame-a, na kojoj lokaciji se formira u odnosu na veći time frame koji je dominantan i koji je dominantna struja sa kojoj treba zapravo da se uskladimo. I to zvuči jako jednostavno, međutim, vrlo je kompleksno, pošto to je kognitivna disonanca. Mi treba da držimo gomilu nekih konfliktnih situacija u našoj glavi i da ih sve prihvatimo kao tačne. I zato je sve to jako vrlo kompleksno. Sad, možemo na sledeći. Shine like a diamond. Kada prođemo u prvom slučaju, onaj trader kockar, on je ostao smrvljen. U ovom drugom slučaju, kada smo prošli taj proces teški, bolni transformacije, mi postajemo dijamant, koji je isto nastao pod ogromnim pritiskom i posle toga šljašti i blista. Sad, trgovanje je mnogo teže nego što mislimo. To ima toliko dubine, iako zvuči kao klik, kupio sam, prodao sam i najteži deo, sedeo sam, nisam radio ništa. To je to umeće. Ali nagrada, kada prođete taj bolni proces transformacije, izdržite sav taj pritisak, je mnogo veća nego što mislite, pošto nećete zaraditi samo pare, dobit ćete najbolju verziju samog sebe. Pošto ćete usput neizmjerno uživati u mnogim stvarima, otvarat ćete nove vidike, nova vrata. Hobi je jako bitan, zato što imamo više hobija, imamo više centara uživanja. I čovek je srećniji i ispunjeniji. I filozofi su se bavili pojmom sreće. Ovo se odnosi na trading isto. Taj rezultat je zapravo posredan. Ne može nam biti cilj, želim da zaradim 2 miliona, nego bavim se stvarima koje će me dovesti do toga i ta 2 miliona će biti rezultat mog celokupnog ponašanja, razmišljanja i mojih postupaka. Sad, ja za vas imam, nećete vi mene ništa pitati, ali ja ću vas da se ogradim odmah. Ovako, imamo test izdržljivosti. Vi treba da mi, imaćete 4 ponuđena odgovora i vi ćete mi se javiti ko je za koju varijantu. Jel može? Sledeći. Da, može. Zamislite da gubite 5 trejdova zaredom, šta ćete učiniti? Prvo je pauzirati dok ne povratite profitabilnost. Drugo je povećati ulog da nadoknadite gubitak, da se izvučete, analizirati proces i nastaviti po planu ili odustati od trgovanja. Ko je za opciju 1? Pauzira. Bravo, dobro. Dobro. Ko će povećati ulog da nadoknadi gubitak, da se osveti tržištu? Ja sam isto... Sad, ko će analizirati proces i nastaviti po planu bez obzira šta se dešava? Bravo. I odustati od trgovanja, to niko... Znači, ok, znači, možemo dalje. Ništa plank, to ćemo posle. Analiza i nastavljamo po planu, znači, pošto trgovanje je sprint, nije sprint, nego je maraton, znači to je dugoročno razmišljamo. Imam još 2 challenge-a za vas, biću kratka i... Evo, exit dilema. Sad, u portfoliju trenutno imamo jedan gubitnički trade, minus 5%, jedan dobitnički trade 7% i šta prvo zatvarate i zašto? Sad, ko zatvara dobitnički trade? Dobro. Ok, ako zatvaramo dobitnički trade, znači to je ok sasvim, pošto mi tada potvrđujemo smo pobednik i zaključavamo profit, što je sasvim legitimno. Međutim, šta je negativna strana? Tada ćemo propustiti potencijalno mnogo veći dobitak i zatvaramo zbog jednog razloga, a to je strah. Dobro, sad, ko zatvara gubitnički trade?
Bravo. Ok. Kada zatvaramo gubitnički trade, to je jako teško doneti tu odluku, a reći ću vam i zašto. Znači, to je jako mudra odluka, smanjujemo potencijalno dalji gubitak i oslobađamo svoj kapital i finansijski i mentalni za neki novi trade. Zatim, sad, zašto je teško to? Ne želimo se osjećati kao gubitnik i držimo poziciju zbog nade. Znači, to je svesni razlog je, ne želim se osjećati kao gubitnik, odnosno nadam se da će to da mi se vrati na moj ulaz, a zapravo podsvesni razlog je izbeći bol, pošto naš štiti naš ego, krhki ego od lomljenja i tako i štitimo naš identitet time. Sad, ako ne zatvaramo ni jednu poziciju, ali ima takvih koji će ostaviti jednu i drugu, ok, tada pratimo tržište i čekamo se ispuni target ili stop loss i sad mi tu ne znamo šta će se dešavati. Ako nismo stavili stop loss, može gubitak da raste nekontrolisano, a dobitak da se vrati na nulu ili preraste u gubitak, tako da, eto. I još jedno vrlo kratko, kako postati, odnosno ostati uspešan. Sad, kada uspešni trgovci, traderi dodaju na pozicije, kada je u minusu i dodaje na nižim cenama, jel to radimo ponekad? Scaling in. Zatim kada se tržište konsoliduje, nadamo se breakoutu, to sam ja, očigledno. Kada je u plusu, ima potvrdu trenda, tada se i kladi se sa više pozicija. I četvrta opcija, na nasumičnoj ceni, kada se javi osjećaj da treba. Najtačniji odgovor jeste kada smo u plusu i tada treba da postajemo agresivni, odnosno tada da dodajemo na pozicije i to je znak da ste postali profesionalac i da ste postali profitabilan, uspešan trader. I samo još jedan poslednji slajd i završavam. Ovo je bilo na konferenciji tehničke analize u Frankfurtu. Iskopirala sam Tom Hugarda, ali jako je zanimljivo. Jel možete mi pokažete, odnosno kažete da li vidite strelicu u ovom FedExovom natpisu? Da. Koliko vas vidi strelicu? Pa bravo. Većina nas u Frankfurtu nije videla tu strelicu. Strelica je ovde. Jel je vidite? Sad, tržište je isto tako, znači svi čartovi su svima na raspolaganju i svi, neko nešto vidi, neko nešto ne vidi, sve zavisi, tržište vidimo onako kakvi smo mi, a ne kako je tržište. Eto. Hvala puno. Hvala puno. Hvala puno Sandri. Sandra je sama rekla i ogradila se, nema pitanja za nju, ali ako imate pitanja za nju, naravno, bit će nam uskoro i coffee break, pa ćete se moći podružiti i malo počaskati s njom. Još jedan primjer kako ovo tržište i ova cijela priča nije rezervirana samo za tough guys. Imali smo priliku upoznati našu dragu Sandru. Hvala još jednom na ovoj drugoj perspektivi cijele priče.